Ne. Daj ti gledam, ne. Gledam. A jesi ti. Imaš li nejednik, nešto isto od njoj pjesama baš nema. Bez gladan možda. Jes. Šta bio? Ima tam štete, slami. Ne. Ima pice, palčinki. Neću. Šta hoćeš? Ništa. Kako neš ništa s gladan? Hoću glist. Glist? Aha. Pa ti još baš glist. Pa nešto i pa za šlibe. Još pa ćemo ribu. Aha. Sve ćeš pojesti. Aha. Dobro. Sačkaj tu da ja njih ispit. Čekaj. Moraš prvo usoliti, naletulja, pa polageti, pa ispeći. Dobro, sve ću ja to solit, sve baget, sve ću ja to sad 10 sekundi. Đugani, sve bi dala. Evo, sine, tat, sve skupo. Njam. Evo i fine, pečene. Hajde sad je probaj. Ne. Šta sad ne? Ne. Pa zašto? Neću. Pa sve osoli to. Vegete, soli, bibera, sve. Jo! Evo, dobro, ovdje imaš sve ove amerikanske, evropske, ali posle meni ćeš ti onda sve. Dobro. Sve. Dobro. A ja sad ne pravim. Ede, šta ti laješ? Ajde sad ti. Neću. Pa sad nećeš. Dolaz vam. Evo, sve mi se raspao. Od tebe. Gdje poji sad? Pa zašto? Neću. Pa jesam ja pojela, rekao da ćeš onda ti posle mene.